Brko, dobar dan. Kako se zoveš? Antonio Fuček. Antonio Fuček. Odakle si? Iz Vinkovaca. Šta sam spremio? Beatboxaću. Jel ti pomažu brkovi u tome? A? Da. Za skrećanje. Za tako je, malo da ga šoro. Pa, brko, izvoli. Antonio, koliko imaš godina? 13. Da. Pa ja se slažem sa, evo, iz publike su dobacivali da si 5 puta bolji od bilo koga iz prve sezone Super Talenta. Hvala. A što se mene tiče, prošao si. Dobro je to bilo. Kratak nastup, dobar izbor ovih ritmova. I nisam mogao vjerovati da iz ovako malog tijela mogao tako ti ono duboki basov izgled. Svaka ti čast. Meni to bilo dobro. Brkova. Hvala. Šta to slažeš, neke knjige, šta radiš? To mi je ritam daje. Ritam, jel? Pa vadiš ploče nove, pa sam, pa ja, dobro. Znaš kako je prošle godine svaku prst držao ovako na mikrofonu? Da, u nos. Da, mora staviti u nos prst. Kupam blag, da. E, dobro, super. Ništa, ajde, vidjet ćemo šta će biti dalje. Dobar si. Hvala. Prolazi za sebe. Pričaj u mikrofon, ali ne ovak, normalno pričaj. Reci, koja je to pjesma bila? S kojeg albuma? Freestyle. O, znači, nema albuma, nema pjesma. To je neka nova grupa, pričaj Freestyle. Da, a freestyle? Pa nema. E, znaš zašto ti Nina rekla brko? Ne znam. Zato što imaš malo veće brkove od nje. Ajde, vidimo se.